Čiže sa žijí chodá, sa žijí kroší. Povie sa žijko, sa ľuží. No da. No da. A koľko ima žijky 7 godin? On je, ako ti kažem, on je mlađi od mene, 24 godine. Moje godište. Čekaj, ste vi prve komšije? On je čako golju mamu, mi smo vamo. Ja celo selo znam da si ti prevarna Marka. Da znaju svi, zato što vidi se sve kad on dolazi kod nas i sve se, to se sve zna. E, a čekaj, kad odete u prodavnicu, jer te gledaju ljudi onako, pitaju kao... Bo nije nego samo svi razgovaraju, svi. Da. Ja se zezam, imam dva, prodavati dva momka. Ja se zezam s njima, Igor i... kako se zove, ne znam kako mu ime. Da. Imamo dva, tri momka. Ja se zezam, ajde će kod mene. Oni kada će odimo kod Marka, poskao se kasnije. Oni pozlođi, došli smo, pili smo pivo. Zezali se tu, bili. Ja se zezam s njima. Kako Marko pusti muziku do daške? Zodu, a njima on, on malo, ima zvučnjaci, oni... Toliki zvučati. Toliki zvučati. Ovo bude DJ Kočolak. Da, malo ja mobil.